Čarobnjak iz Oza. Nekada davno živela je devojčica koja se zvala Dorothy. Živela je u Kanzasu sa tetkom Tečom i svojim psom Totom. Toto je bio njen najbolji drug i igrali su se po ceo dan. Jednog dana, dok su se igrali na farmi, Dorothy je primetila da oblaci postaju tamni. Vetar je počeo jako da duva i oluja im se približavala. Dorothy, požuri, idemo u podrum. Dorothy je potračala za tetkom i Tečom u podrum. Ali je Toto ušao u kuću. Toto, ne, stani! Dorothy je odlučila da ode po njega pa je otrčala u kuću. Ne, Dorothy, odmah se vrati. Moram da uzmem Toto, brzo se vraćam. Ema, nemam vremena za ovo. Uhvati ga, idem po Dorothy. Ali Teča Peter je zakasnio da uđe u kuću. Kada je Dorothy uzela Totoa, vetar je podigao kuću i zavrteo je u vihoru. Kada je prestao, kuća se spustila na zemlju. Toto, jesi li dobro? Gde smo mi? Sve izgleda drugačije. Čim su izašli iz kuće, Dorothy je shvatila da nisu više u Kanzasu. Bilo je lepše i zelenije nego tamo gde je živela. Odjednom, veštica se pojavila pred njima. O, ne plaši se, dušo, ja sam veštica od severa. Ko si ti? Ja sam Dorothy iz Kanzasa, a ovo je Toto. Gde smo mi? Dobrodošli u čarobnu zemlju Oz. Veštica od severa je videla da je Dorothyna kuća pala na vešticu od istoka. Više nije bila živa. Ubili ste vešticu od istoka. Šta? Nikoga nisam povredila. U redu je, dušo. Tvoja kuća je pala na vešticu od istoka, zbog koje su ljudi u Ozu patili svakog dana. Pomogla si nam svima što si nas oslobodila od te veštice. Hvala ti. Molim vas, pomozite mi. Moram kod strica i tetke. Dorothy je ispričala veštici o vetru. Ne mogu da ti pomognem, ali možda čarobnjak iz Oza može da ti ispuni želju. Prati put od žutih cigala do čarobnjakove palate i uzmi cipele veštice od istoka. Cipele od rubina ti mogu biti od koristi. Hvala vam. Idemo, Toto. Dorothy i Toto su krenuli na svoje putovanje. Posle nekog vremena videli su strašilo koga su kljucale ptice. U pomoć! Skinite me s ove šipke, molim vas! Gospodine strašilo, šta se dogodilo? Dorothy je pomogla strašilu da siđe sa šipke. Hvala ti, želeo bih da u svojoj glavi imam mozak, a ne seno. Tako bih mogao da imam svoje ideje. Idem kod čarobnjaka iz Oza. Treba da pođeš sa mnom. Možda će da ti ispuni želju. I tako su krenuli zajedno da posete čarobnjaka. Kad odjednom, Toto je otrčao u šumu, skrenuvši sa puta od žute cigle. Toto, vrati se! Pratili su Totoa i videli su limenog čoveka sa sekirom u ruci. Zarđao je i nije mogao da se pomeri. Dorothy je odlučila da mu pomogne, pa je stavila ulje na njegova usta kako bi mogao da govori. Jel možeš sad da govoriš? Da, hvala ti. Šta radiš ovde? Došao sam da posečem drva i odnesem ih kući. Radio sam nekoliko dana i noći. Jednog dana je moja žena došla da me traži, ali nisam ništa osjećao prema njoj. Ostavila me je ovde u šumi da zarđam na kiši. Ne mogu da se pomerim. Dorothy i strašilo su stavili ulje na limenog, pa je uskoro mogao da se kreće. Hvala vam. Želeo bih da osjećam ljubav prema svojoj ženi da bi me ona primila nazad. Treba da ideš sa nama u čarobnjakovu palatu. Možda će da ti ispuni želju. I limenko im se pridružio na putovanju. Ubrzo su čuli da neko plače iza kamena. Kada su pogledali, iznenadili su se što vide lava. Hej, šta se desilo? Zašto plačeš? Miš me je ujel za rep, a nisam imao hrabrosti da se borim. Oh, kako bih voleo da sam hrabar. Oh, svi nešto želimo i zato idemo kod čarobnjaka. Kreni sa nama, možda će da ti ispuni želju. Lav je oklevao, ali je odlučio da im se pridruži na putu do čarobnjakove palate. Hodali su dugo do kraja puta od žute cigle. Na sred puta se nalazila reka, a nije bilo mesta da se pređe preko. Treba da odemo na drugu obalu reke. Kako ćemo da pređemo? O ne, plašim se vode. Ne mogu da idem.
Udavit ću se u vodi. Ne mogu da idem. Imam ideju. Možemo da napravimo splav uz pomoć moje sekire i da pređemo reku. I tako je Limeni isekao drvo. Strašilo ga je pričvrstio i svi su veslali preko reke do druge obale. Uspeli smo! Nastavili su da hodaju i uskoro su naišli na polje maka. Čim su ušli u njega, Doroti se zavrtela u glavi i pala je na zemlju. Doroti, šta se desilo? Ovo je polje maka. Moramo da je iznesemo odavde. Limeni je podigao Doroti i prešao preko polja na drugu stranu. Doroti, probudi se! Doroti se nije pomerala. Doroti, molim te, probudi se. Samo si mi ti pomogla. Nikako ne smem da te izgubim. Toto je liznuo Doroti po licu i počela je polako da otvara oči. Toto, prestani! Zašto sam na zemlji? Lavio je objasnio šta se dogodilo. Doroti se zahvalila svojim prijateljima i nastavili su put ka palati. Dok su hodali, naišli su na veliku stenu na sred puta. O ne, kako da se popnemo na tako veliku stenu? Ja ću da skliznem čim se popnem. Treba nam više od jednog dana da se popnemo. Svi skočite na moja leđa. Trčaću najbrže što mogu i skočit ću na tu stenu. Limeni, Strašilo, Doroti i Toto su se popeli na lava. Lav je potrčao iz sve snage i skočio na stenu kao da je kamenčić. O, Lave, tako si jak. Nikada ne bismo uspeli bez tebe. Hvala ti. Tako je. Hvala ti, Lave. Hvala, Lave. Nema na čemu. Najzad su došli do kraja puta od žute cigle koja ih je dovela do vrata palate. Stigli smo. Nadajmo se da će da nam se ispune želje. Vojnik je pozdravio posetioce i uputio ih u veliku dvoranu. Čarobnjak ih je čekao sa štapićem u ruci. Dobrodošli u palatu čarobnjaka iz Oza. Šta vas dovodi ovamo? O, veliki čarobnjaku, ja sam Doroti, a ovo su moji prijatelji. Toto, Strašilo, Limeni i Lav. Došli smo ovde da biste nam ispunili želje. Doroti je ispričala čarobnjaku kako je došla u Oz i sve što im se desilo na putu do palate. Reci mi šta želiš. Voleo bih da mogu da razmišljam i da imam ideje. Želim da imam mozak. Ali, tvoja ideja je bila da pređete reku na splavu. Ti već imaš svoj mozak. Voleo bih da osjećam i imam emocije. Limeni, plakao si kada je Doroti pala u polju maka i nije se pomerala. Bio si uplašen i tužan. Imaš emocije. Želeo bih da imam hrabrost. O, moćni Lave, ti jesi hrabar. Zar nisi skočio na onu stenu noseći sve svoje prijatelje? Želim da se vratim kući u Kansas. Doroti dušo, pogledaj cipele od rubina koje nosiš. Zar ne pripadaju veštici od istoka? Imaju čarobne moći. Samo zamisli gde želiš da odeš i lupi petom dva puta. Doroti je bila srećna što to čuje. Pozdravila se sa svojim prijateljima, držala je Totoa u rukama i snažno mislila na svoju kuću, tetku i teču. Lupila je petama dva puta. Uskoro je bila na farmi sa tetkom i tečom. Doroti nikad nije zaboravila svoje prijatelje. Mogla je uz pomoć cipela od rubina da ih poseti kad god poželi. Strašilo je napravio radionicu za pravljanje splavova. Lav je bio hrabriji nego ikad i postao je kralj šume. Limeni se vratio kući svojoj ženi i živeli su srećno do kraja života.